Ove godine gotovo da su svi negde tu između 12 i 15 godina. Dakle, to je ta iza. Ranije je bilo i mlađih, što nije loše i dobro je. Mi pratimo šta mudrije od nas u svetu znaju i govore i tako dalje u svetu. Kažem u svetu i Srbija je svet u krajnjoj liniji, pa moram Vladetu Jerotića da citiram. On je naime tvrdio da se ličnost čoveka formira do treće godine. E, naravno, još mi nismo otvorili to zabavište za trećaše. Možda i nećemo. Više volimo ove koji su već negde na pragu apstraktnog razmišljanja o svetu, o vremenu, o planeti Zemlji, o ekologiji. Ekologijom se inače bavi magistar ekologije Gordana Brun, ona je sa nama od početka takođe, kao i Borka. Znači, imaju svoje časove.